Bla, Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet kod mene u moju kuhinju. Danas ćemo da pravimo jedan romantični, lep, a možda bude i detinjasti kolač, koji se čini da je zahtevan, ali nije toliko to komplikovano i teško. Treba malo posla, treba malo truda uložiti, ali rezultat i efekat je ono par excellence. Znači, kad to iznesete, da poslužite, crš toga lepo. Za početak pravimo, a videli ste već o čemu se radi, o labudovima, o labudovu jezero, možemo da kažemo. Za početak prvo pravimo testo. Testo se kuva. I jako je jednostavno da zapamtite, ide 100 grama margarina ili putera, 100 grama brašna, sad se da kažem 100 grama, može 100 grama, ali deci vode i deci mlijeka i 4 jajeta. Prvo ćemo da ubacimo garin da se otopi i dodajemo brašno. Stavimo puter ili margarin da nam se otopi i u to odmah stavimo deci mlijeka i deci vode. Sad pustimo da se to zagreje. I kad krene da vri, onda ćemo dodati brašno u koje smo stavili malo soli. Znači, pa, jedan prstohvat, tako oni tu kažu, ili pola kašičice. Čisto da testo dobije neku aromu. Sada ćemo to testo, ja to tako volim, da prebacimo u jednu činiju u kojoj ćemo mešati. Zato što ako budemo sad ovdje dodavali jaja u ovu vruću šerpu, to će odmah početi ono, da dobijemo kajdan, tako. Ovo odmah nasipite malo vode. Lakše otpustim. I sada dolazi polako jedno po jedno jaje u ovo. 4 jajeta nam treba, ali ćemo prvo jedno, pa onda izmešamo dobro, pa drugo i sve tako dok ne potrošimo jaja. To vam je jako bitno. Inače, da vam kažem, ako želite da vam testo ovo bude onako malo, kako da vam kažem, hrskavije, malo onako lebastije, da ima onu finu koricu hrskavu, onda napravite sa samim vodom. A ako pak želite da bude onako fino kremasto, onda možete sa samim mlijekom. Uglavnom svi kuvari, to je poslastičari, rade pola-pola. Znači ni tamo ni ovamo, tako da i mi tako pravimo za prvi put. A poslije ćete vi već eksperimentisati, jel? Kako volite i želite. Naše testo je gotovo. Sad nam treba dve ove kese. Ili s čime vi imate možda špric ili nešto, ja radim s ovim kesama. I treba nam dva ova nastavka ili dve šare. Jedna šara je ova kuštrava što ja zovem, znači ova što ima, da li vidite, kao krunica izgleda. A druga šara je najmanja ova s najmanjim otvorom ravna. I sad ćemo njih da instaliramo ovdje u kese. A vi ako špric imate, onda ovaj špric. Jedna ova sa ovim tankim. Ona je za vratove, a ova je za tijelo. Sad u ovu, što nam je za vratove, tu ćemo staviti u prilike, pa šta je, jednu četvrtinu od ovog kista. Što ostane, uvijek možemo prebaciti u drugu kesu i iskoristiti. Tako. Koliko to sad ne biti, koliko je. Ako nemate tih nastavaka, onda dovoljno ovdje na kraju samo malu rupicu da isečete i to će vam isto biti dobro za vratove. I kako pravimo vratiće? Znači jednu dvojčicu napravimo. Ako vam ne uspe, odnosno možete ponoviti. Znači ovako.
I onda mu napravimo neku malu glavicu. I tako, jedno 10 komada. Vi tako vam ne uspe, to možete da skinete. A ne brinite se da će biti ovo tanko, zato što ono još naraste, testo naraste. Evo ga. Znači, to je labudov vrat. Evo ga. Evo da ovako malo labudić. Ja ću napraviti malo više ovih, zato što oni su jako tanki i kad budete montirali, posle znaju da se slome, pa da imam čisto za rezervu. Evo, to su moje labudovi, faktički. Ne moraju biti svi isti, nisu ni u prirodi, jel' tako? I sad ovo ide na 210 stepeni 10 minuta u rirnu. Ostatak testa ide nam u ovaj, znači što veći ovaj... Ovu krunicu, to bolje. Ovo što nam je ostalo, vratića sam vratila unutra i sad ću to da napunim ovdje pa šaramo. I evo sad smo prebacili ostatak testa u ovo, u drugu kesu i trebaju nam tela. Znači, što deblja, ja sad nemam, trebalo bi da je malo deblja ova, ali ću probati da napravim da bude malo deblje. Ovako ćemo... U jedno mesto malo duže. E, tako i sad to dobijem jedno, šta ja znam, jedno desetak santimetara dužine. Da vam budu tela labuda. I ono, recimo jedno dva širine i dva visine, to bi bilo nešto idealno. Ali vidjet ćete sljedeći put, kažem, ako vam ne uspe iz prvi put, poješće se slatko i lipo je. Možda neće biti izgledno, ali... Evo ga. Ovih ću napraviti, ja mislim, da ću imati za jedno desetak. Što je sasvim dovoljno, znači imate 10 lipih kolača, ako pravite neku večeru. Za toliko društvo, ako ne pojedete pola, jel? Pre nego što počne večera. Pravimo ova tela. I evo, kao što sam rekla, jedno desetak komada je izašlo. I oni sad isto idu na pečenje. 210 stepeni na pola sata. To je pola sata, 210 stepeni. Što se tiče pečenja, moram da vam kažem dvije stvari. Znači, kad stavite jednom u rirnu da vam se peče te forme, nikako ne smete otvarati. Onog trenutka čim budete otvorili rirnu da pogledate unutra, da prekontrolišite, oni će spasti. Znači, gledajte kroz staklo, kontrolišite. I druga stvar je da ne uključite rirnu da vam duva na topao vazduh, zato što nema taj efekt. Znači, grejač gore, grejač dole i onda polako lijepo pecite. Tu treba, znači, od 25 do 30 minuta za tela i od 7 do 10 minuta za vratiće, zavisi koliko su debele. A mi idemo dalje. Ja sam umeđu vremenu skuvala jedan puding, to vam nisam snimala, svako zna ja za puding da skuva, od litre mlijeka, ali sam u tu litru mlijeka stavila 3 pudinga od vanile i stavila sam malo margarina, recimo jedno 100 grama margarina, 50-100 grama, onako jedno prčinice. I sa time ću silovati ove moje labudove. E sad, on se već ohladio i pošto je on onako baš kao puding, pudingast, ja ću dodati jedno četvrt litre slatke pavlake u to, da dobiju tu vazdušnostos. Ovo pomešam i onda imamo fil. Ako imate volje i vremena, možete da napravite i onaj fil za krempitu, ako ne znate kako, stavit ću vam ovdje video da vidite. Jeste lepše, ali ovaj uopšte nije loš
filić. Možete staviti i pola litra pavlake, znači napravite onako kremasto kako vam odgovara. Sad idemo na pravljenje labudova. Prvo ću prebaciti ovaj fil u jednu kesu. Može to i ručno, ali meni nekako ovako jednostavnije, ima bolju kontrolu na dešavanje. Znači, ovo mi je dobar trik, ako niste vidjeli do sad kako ja to radim, da stavim u bokal i onda mogu lipo da tu kesu iskontrolišem, nema ono da ide tamo vamo, da živi svoj život, nego ima dobar oslonac i ja mogu lipo da je napunim. Preporučujem. E sad, umeđu vremenu su se i telašca ispekla, oni vratići isto. I sad ćemo da napravimo magiju. Evo ih. Moje su malo baš džombaste, ispali veliki, ali nema veze. Vrlo laki, zato što su prazni unutra. I sad ćemo da ih... Ja ću vam to izbliza pokazati kako radim. Spremila sam odmah gdje ćemo ih riđati. I kako sad radimo? Sad ćemo ovako da rasečemo po sredini kako bi odvojili. Pokazat ću vam izbliza. Vidite kako se lijepi šuplji. Najbolje to ide svojim hlebnim nožem. Da dobijemo ovako dva dela. Znači, ovako, ovo jedno, sad ćete vidjeti izbliza i po sredini. Ovo radite naravno kad su se ohladili i odvojite onako kao hlebić. Kako izgleda ovaj? Ovo je još bolje, ovaj s rupom. Vidite kaki su. I tu su sad parovi, njih ovdje slažemo sa strane i idemo dalje dok ne isečemo. Sve što mislimo. Kako ćemo dalje? Dalje ćemo ovako. Uzmemo ovaj jedan i sad jednostavno presječemo ovaj gornji deo na pola. I sad dolazi naš fil. Nafilujemo ovu donju polovinu. Koliko volite, koliko imate fila, ja volim da ima puno fila, onako da je kremasto, da bude što god domaćinski. Ovo isto možete na primjer da uradite sa, recimo, da li vidite, čekajte da vidite bolje sad, sa sladoledom. Stavite kuglu sladoleda i možeš lako od gore i što god lijepo. Evo ovako, to je punjenje. I sad na scenu dolaze ovi naši vrtići i krilca. Prvo idu krilca sa jedne i sa druge strane. Jedan vratić, a vidite, zabodemo ovako i naš labudić je gotov. Pošto imam fila, još ću malo da dometem od gore, da mi izgleda malo bogatije. I evo ga, prvi nam je gotov. Sad sam malo možda i napravila veće ove, ali ne smeta. Ispala im je mala glava. Nešto su mi zdravo narasli ovi. Ali dobro. I tako idemo redom. Filujemo dok ne potrošimo sve. I na kraju, kad su naši labudići gotovi, ovdje sam ostavila jedan rubni. Možemo, na primjer, da ih malo od gore ukrasimo šećerom u prahu.
da dobijem tako čarobnu. Kao labudovo jezero, evo ćemo i ovog malog labuda. I sad vi to kad iznesete na stol, evo i ovog lipo da stavimo. Da bude onako fino. I sad kad vi to iznesete ovako na stol, ono što god lipo. Divno. Evo, možete posebno, možete ovako napsec. Možete da napunite i sa slatkom pavlakom, šta vas briga, ovako krilca možete i da podignete, možete svašta da radite, ali uglavnom, ovo je krajnji rezultat. Eto toliko za sad od mene, sa ovim labudićem. I sa ovim labudićima imam još za filovanje i imam i fila, ali imam snage više. Toliko za sad od mene, pa se vidimo sljedeći put i pišite da li ste pravili vaše labudove. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.